MTEL Austrija je članica Telekom Srbija Grupe, a na teritoriji Austrije partner joj je Telekom Austrija. Korisnici mogu birati između postpaid i prepaid paketa. Prepaid SIM je kartica koja funkcioniše po principu dopune i korisnici mogu uživati u svim pogodnostima dva tarifna paketa, naša tarifa M i naša tarifa L. Kakve sve pogodnosti nudi MTEL, naša tarifa, iskreno će nam ispričati Tanja Polcanović, koja ne skriva oduševljenje kada govori o svom iskustvu sa MTEL Austrija. Zovem se Tanja Polcanović, rođena sam u Srbiji, u Žagubici. U Beču sam 12 godina, ovde sam studirala na muzičkoj akademiji violinu. Sada sam završila i imam zvanje profesora i već dve godine, tri radim u muzičkoj školi. I moji roditelji žive u Srbiji, meni je komunikacija jako bitna i jako mi je bitno da posjedujem neku mrežu u kojoj imam povoljne mogućnosti za komunikaciju svakodnevno. Korisnik sam MTEL mreže već neko duže vreme, a do MTEL-a sam došla putem nekog svog koncerta na kom je postao njihov infoštand, gde sam ja bila jako zainteresovana jer nisam iskreno prvi put verovala da je to tako super kao što su mi devojke ispričale. I kada sam prvi put uključila karticu i aktivirala je, shvatila sam da je MTEL jako, jako super mreža i od tada se ne skidam s telefona i komuniciram sa Srbijom non stop. Koristim prepaid Vert karte. Odlučila sam se za L tarifu koja je sasvim dovoljna za mesec dana. Ona ima 1000 minuta, 1000 poruka, 3 GB interneta. Kada idem dole u Srbiju, kupijem dodatak roaming 500, tako da ne moram da promenim karticu i mogu sa istim tim ponudama da komuniciram iz Srbije za Austriju, Srbiju i ostale zemlje. Pošto često putujemo i održavam koncerte van Austrije, širom Evropske unije, za mene je ovaj dodatak roaming paket jako povoljan, jer ja sve vreme mogu da koristim istu karticu bez da moram da ponesem 16 telefona i da pomenim 100 kartica. Dopunu kupujem svuda, bukvalno na svakom ćošku u Austriji, Libro, Hofer, Penny, Bila, Merkur, Pošta i tako dalje. Mada često dopunjavam i preko onlajna na MTEL sajtu. MTEL mrežu bih preporučila svima zato što je idealna mreža za sve one koji žive u Austriji, a imaju kontakta sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Evropskom unijom. MTEL, vaša mobilna mreža u Austriji.